Koja ima pogradu će razbrat. Koja ima pogradu. U ovaj grad se nikad ništa ne dešava. Ne jabe ništa u ovaj grad. Zašta ima Boga? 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 Dragi slušalci, gledalci, pratioci i ostali radoznalci, evo nas ispred najnovijeg alternativnog mesta u gradu. Možda će da vam treba ovo naše uputstvo kako da dođete 25. na svirku benda Lavina, Bitter Taste i Music to Play in the Dark. Došli smo da vam otkrijemo gde se nalazi prostor Istina mašina. Izvolite za nama. Ovo je odmah pored Mega Maxija, kapija, ulazak za Kopernikus i... Pratite nas. Predstavljamo da su ovo toalete za kad dođete na sviru. Poštovani dragi slušalci, gledalci, prijatelji, poštovoci i ostali radoznalci, ovo je još jedna emisija Svašta ima po gradu. Ja sam Aleksandra Đorđević, a ovde sa mnom Luka Aranđelović iz benda Lavina. Oni su prošle godine u novembru mesecu izdali svoj album Prvenac i 25. februara održat će se svirka kojom promovišete taj album u ovom prostoru gde smo sada, Istina mašina. Zdravo Luka i dobrodošao u našu emisiju. Hvala. Reci nam ko je Lavina, odnosno ko vas čini, kako ste nastali i sve ono što je bitno da gledalci znaju. Pa mi smo par prijatelja, neki smo prijatelji iz detinjstva, neki su skoro došli, u pitanju su Andrija Cvetanović gitara, Pavle Samarđić druga gitara, bas gitara je Nikola Petrović, Bojan Ilić je za bubnjevima, Pavle Aranđelović, moj brat, na klavijaturama i ja sam vokal. Mi smo, znači, ekipa koja se skupila negde 2020. godine sredinom i uglavnom smo proveli sve vreme pišući muziku i snimali smo i miksali smo i snimali spotove i kako god. I evo, došli smo do ovde sad da treba da promovišemo taj album. Je li vam ovo prva svirka za promociju albuma? Tako je, da. Ovo je prva svirka, kao taj kolektiv, prvi put da se sve te pesme izvode uživo i vrlo smo pod gasom da predstavimo muziku napokon svima. Dobro. Kako je došlo do nastanka benda? Jesi od uvek hteo da imaš bend, je li tvoja ideja ili ste... Kako ste došli do toga da ćete zajedno da svirate i baš ovo da svirate? To jest ovu vrstu muziku. Dugi istorijat ove ekipe. Ja mislim, od kad sam bio klinac, od kada sam krenuo da slušam rock i punk i šta god, četvrtom, petom razredu osnovne škole, od uvek sam hteo da se bavim ovim, da izađem na binu, da izvodim svoju muziku pred drugim ljudima. I tu sam se našao sa jednim od gitarista, Andrijom. Mi smo išli zajedno u osnovnu školu još. I negde pred kraj osnovne škole, početak srednje, mi smo osnovali jedan bend. Tu smo još neke drugare skupili i ta priča odatle krenula i evoluirala u ovo što je sad. Dolazili su drugi ljudi, neki su izlazili, bend je par puta menjao žanar, ime i tako to. I na kraju smo se slopili u ovo što jeste Lavina. Dobro, a žanar koji svirate je? Pitanje je neka vrsta progresiv metala. To je na neki način kombinacija svih naših muzičkih uticaja. Mi slušamo dosta različite muzike svi i hteli smo da svu tu muziku nekako inkorporiramo u jedan žanr, u jedan bend.
i Lavina je produkt toga. Dobro, ti pišeš tekstove, je li tako? Tako je, da. I oni su na engleskom? Na engleskom. Zašto? Iskreno ne znam. Ne znam kako da odgovorim na to. Ne, opet se vraćam na detinjstvo, još od malena, ne znam, tako i u mojoj porodici svi su slušali, majka je slušala Beatles-e, Stones-e i tako to, puno strane muzike se slušalo u mojoj porodici i ja sam samim tim krenuo od malena da slušam stranu muziku i nekako mi je taj engleski jezik prirodno došlo da se izrazim. Nemam ništa protiv srpskog jezika. Naravno. Imam još jedan band na kom, gde pevamo na srpskom. Koji? Monah. Aha, ti si Monah, super. Tako je, ali ovo mi je neki prirodan način izražavanja na engleskom. Da. Zapravo mi je teže da pišem na srpskom. A muziku? Ko piše muziku? Muziku smo pisali za ovaj album svi. Uglavnom, to krene od neke ideje. Neko donese nešto, na primjer, gitarista donese neku melodiju, neki riff, što bi se rekao. I onda iz te melodije, iz tog rifa, iz nekog ritma čak, spoji se nešto drugo i tako smo spajali i pravili kao neka puzla. I onda na to ja na kraju dodam tekst, dodam melodiju i ta kombinacija ispadne na kraju pesma. Dobro. Album ima 8 pesama. 8 pesama. Od toga su dva rezultovala i spotovima. Tako je, da. A jel planirate još da snimate? Spotove, pa, spotove, što se tiče spotova, imamo ideju za još jedan spot, ali ne znam koliko će to moći da se realizuje u skorije vreme, možda negde kasnije u toku godine, jer, mislim, mi radimo uglavnom sve sami, i smišljamo spotove, i sve što, bilo šta za organizaciju moramo sami da uradimo, tako da moramo da fokusiramo pažnju na nešto što je bitnije u trenutku, u ovom trenutku to je da sviramo, jer jako je bitno da se svira kao bend. Da se upoznate sa publikom. Da se upoznamo sa publikom, da, mnogo je znači i za promociju. Tako da, trenutno nam je to fokus. Ako budemo našli vremena i novca, okrenut ćemo se nazad ka spotovima. Ka spotovima, pa da, to je super. Kako nalazite ideje za spotove? Šta vam je inspiracija, iz čega ste crpili za ova dva koja ste snimili? Pod maskama su, kakva ideja iza toga? Ja uglavnom ne volim previše da pričam o idejama i o tome šta sam hteo da kažem, zato što volim da ljudi sami nađu svoju interpretaciju ili da nađu moju interpretaciju, jer tekstove pišem tako kao neku vrstu puzle, samim tim tako pišemo i spotove. I onda kada se pažljivo pogleda i sagleda cela slika, mislim da je jako bitno da onaj ko sluša ili ko gleda spot, da sam sastavi sve to i da to pruža jedan vid zadovoljstva, drugi, kada vi sami otkrijete šta sam htio da kažem tu. Ali, evo recimo u globalu, prvi spot smo, oba spota su iz teksta, mislim, proizašla, tema teksta koju sam... Znači komplementarni su sa tekstom, tako je, da. Ono što sam htio da kažem u pesmi, tekstovima smo preneli na spot. Dobro. U oba slučaja, i da ne zalazim previše u detalje, recimo prvi spot tema bi bila, ja mislim da je zapravo vrlo očigledno nasilje, kako nasilje utiče na nas, nasilje koje gledamo, kako se to prenosi na druge, da li je nasilje u našoj prirodi, samim tim i pejzaži prirode i ona devojka na kraju sa maskom od cvetića, i to je otprilike to. Dobro. Kako se zove ceo album, to nismo rekli? Album se zove Odyssey, odnosno Odiseja. To ime smo izabrali simbolično, zato što predstavlja taj neki naš, tu neku našu Odiseju. Vaše putovanje. I naše putovanje kroz muziku, kroz pisanje, kroz proučavanje muzike, samim tim proučavanje nas iznutra. Snimanje ovog albuma i pisanje muzike je bilo vrlo jedno sveobuhvatno iskustvo koje nas je naučilo ne samo puno o muzici i o snimanju i o svim tim tehničkim stvarima, nego i puno o nama i o ljudima oko nas i kako komunicirati sa ljudima, i zbližilo nas je sa nekim ljudima, sa nekim nas je odaljilo. U suštini jedna velika životna priča. Što u suštini ono što umetnosti treba da bude, tako da nas upozna sa samim. Tako da, stojim iza toga.
Super. Misliš da je najbolje da se album sluša od početka do kraja ili može, ili je nevezano? Nevezano. Ako je, mislim, ako je putovanje, nije, da li ima takvu vrstu početka i kraja? Nije konceptualni album, ne mora da se sluša od početka do kraja. Pesma svaka za sebe ima svoje značenje. Neke pesme su povezane, neke nisu. Tako da nije uopšte nužno da se sluša od početka do kraja, može da se izabere, može do kraja ka početku sve. Ok. Šta su vam neki dalji planovi? Da li radite na novim pesmama ili ste sada fokusirani baš samo na promociju ovog albuma? Radimo tu i tamo. Još uvijek smo fokusirani, još uvijek smo malo zaglavljeni u tom nekom periodu gde moramo da se fokusiramo na ovaj album. U ovom slučaju to su svirke. Tako da paralelno radimo malo nov materijal, malo šta je potrebno za ovaj stari da se promoviše. Ali bit će drugog Lavina albuma. Dobro, znači osim ove svirke koja nas očekuje sad za vikend, šta još planirate, da li imate ugovorene još neke u Nišu, van Niša? Imamo još trenutno dve svirke koje treba da najavimo u Novom Sadu i Beogradu. Sjajno. Ako ste zainteresovani za te svirke, možete da nas pratite na stranicama, tamo objavljujemo sve i bit će i eventa i najava i reklama kao za ovaj. Tako da volimo da bude tajna još uvek. Okay. Kako ste došli do saradnje sa upravo ovim mestom? Ovo je relativno novo mesto i vaša svirka će da bude jedna od prvih, odnosno bila je žurka otvaranja, pa sad... Da, ovo je zvanično prva svirka. Prva svirka. U suštini ovaj prostor je trebalo da se otvori i to se pročulo među muzičarima. Ja sam dobio kontakt od vlasnika i pozvao sam ih. I evo, tu smo. Šta vam je inspiracija, dakle crpite inspiraciju za pesme i ko su, ajde za ljude koji nisu još čuli ništa od vaše muzike, na šta liči, na šta zvuči, sa kime biste volili da vas upoređuju? Inspiracija, mislim, kao što sam napomenuo, uglavnom to je neka naša kreativna energija koja zahteva da se ispolje na neki način. Konkretno kad pišem, na primjer, tekstove, gledam neki svoj problem ili nešto što hoću da kažem što me muči ili što sam video ili što me interesuje i onda to iskoristim kao početnu tačku, odatle pravim celu priču. Slična je tematika i sa muzikom i sa svime što pišemo, ali mislim da se to najviše odražava na tekstove i na melodije, tako da konkretno u mom slučaju sve je vrlo lično i gledam da sve to što kažem, da provučem kroz neke metafore, ali uglavnom se priča o nekim vrlo srodnim temama za svakog, tako da sam prilično siguran da ako bilo ko posluša muziku, ako da muzici šansu, moći će da se pronađe nešto sa čime može da se poistoveti, da. Okay. A šta ste još pitali, da, za bendove koji su uticeni? Kao što sam rekao, mi slušamo puno različite muzike, bukvalno ono što bi se reklo po naški, od Silvane do Nirvane. Pa recimo iz progresiv metala tu je puno različitih bendova, ima Dream Theater, momenti Dream Theater, ima čak i malo, ne znam, ovi novih bendova koji su se dosta probili, Gojira, Mastodon, možda se čuje Devin Townsend sa njegovim Devin Townsend projektom. On je baš progresiv metalac. Možda ima malo Deftonsa, Opeth i tako dalje i tako dalje. Između ostalog ima i malo popa tu i tamo. Ko vam je podrška na ovom nastupu? Podrška na nastupu nam je band Bitter Taste. Oni su isto neka vrsta malo težeg metala čak od nas. I bit će na kraju nastupa, će da nastupi DJ Music to Play in the Dark, Peđo Živanović, i to bi bilo to, znači tri izvođača. Znači 25. Prostor Istina mašina. Tako je, znači malo, od 9 bi trebalo da krene. Malo, bitne lokacije. Da budu svetlići putokazi, pošto... To, bitne lokacije, ako mogu da napomenem. Znači, Istina mašina se nalazi malo pre Megamaxija. Vidjet ćete, ima stanica ispred
bukvalno ispred prostora, tamo staju autobusi 3, 9, 34, bukvalno, znači, samo jedno do desetak metara. Kapija Kopernikusa. Kapija Kopernikusa, da. Uđe se i onda drugo skretanje levo, je li tako? Desno, desno. Drugo skretanje desno. Ima posteri izlepljeni na kapiji. Tražite postere. To je to. Ok, ništa, hvala ti na intervju. Ako ima nešto što nisam pitala, želeo bi da kažeš, sad je tvoj trenutak. To je sve. Najvažnije smo rekli, dođite na svirku, značilo bi nam puno. Prvi nam je nastup. Jedva smo čekali da navežbamo ovo, da izbacimo. I stvarno jedva čekamo da podelimo ovu muziku sa vama, kao što će se pokazati na nastupu, ja se nadam. Ništa, vidimo se onda, dragi poštovani slušalci, gledalci i ostali radoznalci, dođite da vidite gde je prostor Istina mašina. Mi obožavamo takve prostore, znači krenuli smo od elektronske preko mašinske industrije i sad smo ovde. Svi ti prostori su sjajni underground, mi vam toplo preporučujemo da dođete da vidite. Recite nam nešto više o prostoru Istina mašina. Pa ovako, ideja je stara više od 5 godina. Mi smo u nekom trenutku došli u priliku da kupimo ovo binu, kompletnu binu i opremu i tu prateću opremu i mi smo, nismo hteli tu situaciju da i tu priliku da propustimo i kupili smo opremu, što se kaže, nismo imali još da kažem prostor gde ćemo i šta ćemo da radimo. Tako da više od 5 godina smo se mi mučili da pronađemo odgovarajući prostor. Naša ideja je bila bar duplo veća od ovoga, jer naša bina je i dosta veća od ovoga što vidite ovde, ali ovde je moglo toliko da stane. Jednostavno, u jednom momentu smo prihvatili da ipak uđemo ovde, bez obzira što to nije bila, nije odgovaralo onome što smo zamislili, samo da bi konačno tu binu negde stavili. Ko vam je ciljna publika i da li imate određeni žanr muzike koji želite da promovišete ili će da bude različit? Da, pa nemamo, mi smo ja i Bata, mi smo, ajde možemo da kažemo, stara garda. Tu nismo pravili neku selekciju u smislu sad od do, jednostavno mi smo i u prvom trenutku kad smo pozivali ljude, rekli smo da ovde dođu ljudi koji pre svega vole muziku. Naravno, nećemo ići baš u one krajnosti, ipak je ovo biti pop rock jedan prostor. Za narodnu muziku se ne brinemo, oni već imaju puno svog odgovarajućeg prostora, tako da, eto, to je to. Sad će grupa Lavina, praktično prvi ozbiljan koncert će biti njihov u ovom prostoru. Za nadalje, kažem, imamo već ideje, imamo neke naše želje, vidit ćemo, u dogovorima smo sa nekoliko bendova. Jednostavno, nov prostor je nov prostor, ja verujem da će ljudima biti zanimljivo, da dođu, da istraže, da vide gde je to, šta je to, pa eto, i sa tim računamo. Hvala vam. Nemo na čemu. Hvala što ste otvorili još jedno mesto za koliko toliko alternativnu muziku. Ja. Pa bit će sigurno, uglavnom alternativno. Pa ćemo se vidjeti. Samo izvolite, verujem da ćete da dođete redovno. Da. Koja ima po gradu će razbrat? Koja ima po gradu? U ovaj grad se nikad ništa ne dešava. Nema be ništa u ovaj grad. Svašta ima Boga, svašta ima Boga, svašta ima Boga. Svašta ima Boga, svašta ima Boga, svašta ima Boga.